Otvoreni bazen na Novosadskom Spensu počeo je da radi 8. juna. Javno preduzeće Sportski i poslovni centar Vojvodina i ove godine sve svoje kapacitete usmereno je na to da i ova letnja sezona na otvorenom bazenu prođe u najboljem redu, izjavila je za Dunav televiziju Slobodanka Brankov, PR Spensa. Trudili smo se naravno da onim čime upravlja javno preduzeće Sportski i poslovni centar Vojvodina bude na maksimalnom nivou. Osuđeni su se i tekako uželeli kupanja ovde na otvorenom bazenu. 8. je počela sezona kupanja ovde na otvorenom bazenu. Uvek brinemo o kvalitetu i ispravnosti vode, ali i svih pratećih sadržaja kako bi komfor ovde za sve korisnike bio na najvišem nivou. Svi oni koji budu želeli da uživaju na otvorenom bazenu Spensa moći će da koriste bazen prema rasporedu i cenama istim kao prošle godine. Ništa nismo menjali jer su očigledno naši korisnici navikli i to im odgovara radnim danom. U 6:30 počinje biznismena, od 8 do 9 je rekreativno plivanje, a onda u 10 radnim danom počinje celodnevna smena do 19 sati, vikendom je od 9 do 19 i ono što sam rekla da je najbolje, cene nismo menjali, 350 dinara je ulaznica celodnevna za odrasle, za decu je 250 i postoji posle 15 sati poludnevna ulaznica 250 dinara. Noćno kupanje još nije počelo? Kada počnu visoke temperature i tokom noći, ovde će svaki dan od 20 sati biti noćno kupanje. Prioritet je bezbednost kupača. Javno preduzeće Sportsko-poslovni centar Vojvodina obezbedio je spasioce sa licencom, a o kvalitetu vode brine Institut za javno zdravlje. Tako da će otvoreni bazen Spensa i ove sezone biti prelepo mesto za kvalitetno i bezbedno uživanje i rashlađivanje tokom vrelih letnjih dana.